Završeno je ukrašavanje Trga oslobođenja za novu godinu. Pored ukrašenih tuje i žbunova, sada imamo i irvase, novogodišnje jelke i poklone, ali to nije sve. Više o tome za televiziju Duga govore Svetlana Milutinović, magistar pejzažne arhitekture i Jelena Vukazić, vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Požarevac. Poštovani gledaoci, nalazimo se na kružnom toku Požarevca. Pored mene je Svetlana Milutinović, pejzažni arhitekta. Svetlana, ja bih voljela da ti sad nama kažeš nešto smo objavljivali. Šta si ti, ja sam rekla, glavni krivac pod navodnicima, dakle, angažovana si od strane grada, sve ovo prelepo urađeno, čitav grad je ponosan i kako grad izgleda i šta je sve urađeno, tu su irvasi, tu je sve lepo urađeno i sa veoma malo sredstava, ali sad nam ti malo više reci kako to izgleda, radila si u Parizu, radila si svugde i kako to izgleda, kako to za u roku dva dana ste svaka faktički mislim. Dobro, nije baš dva dana, ali bilo je jedno 15 dana prilike od momenta kad sam angažovana do sada. Naravno da ništa toga ne bi bilo da tu stvarno nije bio veliki tim ljudi oko mene. Tako da se stvarno, mislim, pre svega se zahvaljujem ljudima iz grada koji su pružili šansu, naravno, meni kao pejzažnom arhitekti da radi, zato što je ovo stvarno posao pejzažnih arhitekata, uređenje uopšte eksterijera i ostalo, što su imali poverenje, naravno. Nisu hteli da se nešto slično desi kao što je bilo prošle i pretprošle godine i bilo je, mislim, ja ne znam, bilo je onako prilično intenzivno dve nedelje. Ja sad ne znam, mislim, ja bi se sad samo zahvaljivala svima i građanima i ljudima koji su stvarno učestvovali u ovome. Volonteri su bili, da, naravno, bilo je volontera, radnici iz Prima, mislim da nije njih realno ništa ne bi bilo. Zato sam i rekla, ono jest. Znamo da su u roku dva dana oni tu, da. Jeste. Bilo, mislim, ja sam sve vreme skoro bila tamo sa njima, ovde su dečaci iz firme Gorionic su, znači, da. Nesebično sebe dali u sve ovo. Svi smo onako, i nadam se da će sledeći godina da ne samo ukrašavanje za novu godinu, nego i mnogo drugih nekih projekata da bude delo bukvalno svih građana u gradu, jer tako to i treba da se radi. Naravno. Da. A šta još ostaje da se završi ovaj dom? Ima, mislim, još korzu i tabačka čarša, nadam se da ćemo to danas da uradimo. Ima nešto što sad ne bih objavljivala, naravno, malo. Inače, mislim, moram da spomenem da je pored mene, naravno, koja je sad i dala taj neki glavni dizajn i ostalo, moram da se ovom prilikom zahvalim Ivanu Periću, to je arhitekta u vašem gradu živi, Ivan Perić, koji je stvarno, znači koliko sam ja zaslužna za sve ovo, toliko i on, bukvalno. Tako da bih voljela da i njega grad prepozna, jer je stvarno, mislim, imate blagu u ovom gradu, eto, to je otprilike. I za to novo iznenađenje koje će do večeras da obasija na kružnom toku tamo na ulazu u Požarevac, on je zaslužan 100%. Znači, to je njegov dizajn i ideja i sve. Pa je, mislim, pazite, to je bilo bukvalno zato što, mislim, želela se naravno i ove godine novogodišnje jelka, ali realno za neku jelku nije bilo para, mislim, zato što je stvarno u budžetu bilo mnogo malo para, da, bilo je malo para i tako da se onda stavilo na papir šta mi stvarno posjedujemo ovde, misleći na materijale, na ljudstvo, na firme koje se nalaze u Požarevcu, tako da kad smo sve to sumirali i videli smo da, mislim, sa čim raspolažemo, eto, to je to, sa čim raspolažemo i onda je dizajn, mislim, nije sad to nešto toliko... Jeste, nemoj da si skromna. Nisam skromna, ali, mislim, to je stvarno sve jednostavno. Pa tebi... Što je samo zablještalo, onako, zahvaljujući ovim svetlima da, i koncentrisano je ovako na mestu i, mislim, jeste lepo, moram da priznam, ali je to stvarno onako jedan jednostavan dizajn i, eto, mislim, ne znam, i ono isto u korzu, na korzu, ono, Belogranje i ono. Da. Tako da i to je bila neka i poruka sa koliko malo zapravo može da se... Samo sa malo mašte onako da se neke stvari... Zato što svi, ja ne znam, mislim, kao da se izgubilo ona pravi smisao i umetnosti uopšte svog tog dizajna, uopšte ne treba težiti ka tom nekom luksuzu, recimo. Naročito, mislim, meni lično je jako bilo neukusno da ovde... I da ste imali pare, da se imalo pare u budžetu, ja lično prvo bi bila protiv te neke jelke glamurozne, jer grad realno nema vodu za piće. A sad se kiti ovde neka jelka od, ne znam, ono, 2-3 miliona dinara, što je stvarno, mislim, i ruganje, ali zaista nije na mesto. Ovo izgleda ekstra, mnogo je lepo, ali iza ovog stoji bukvalno
rad i samo ono volontersko i dobrovoljno davanje ljudi. To bi ja rekla, znači kad se hoće, da, sve se može, znači, razumjela smo se odlično, tako da će gledaoci to prepoznati. Yes. Sa veoma malo para, a čućemo, odnosno sve strava, to ćemo čuti od direktorke političke organizacije na kraju koliko je to. I to je to. Da, hvala vam. Ti se zahvaljamo na ovaj ovako ekskluzivnom intervjuu i želimo da i dalje sarađuješ sa našim. Hvala puno. Nalazimo se na kružnom toku, odnosno na poznatom šetalištu Stari Korzo u Požarevcu. Pored mene je Jelena Vukazić, VD direktor turističke organizacije Požarevac. I evo prvi put njena ekskluzivna izjava u vezi ovako lepog ukrašavanja grada i sve ostalog. Dakle, razgovarali smo i sa pejzažnim arhitektom, Jelena je pored mene, pa ćemo sada čuti od nje sve ono što je ovih dana vredno radila sa svojim timom. Dobar dan, hvala vam što ste me kontaktirali. Pa evo, radovi i dalje traju na dekoraciji, međutim, to se onako dosta privelo kraju i što bi se reklo, građani već imaju prilike da uživaju u tome, sa obzirom na veoma kratko vreme koje smo imali. Ovo samo pokazuje u stvari da je uz malo onako truda, mašte, kreativnosti moguće zaista bogato okititi grad bez puno novčanih sredstava, sa obzirom na to da smo raspolagali vrlo ograničenim sredstvima. Da, to je ono što znamo i da nisu godinama nabavljene, sad ja ne ulazim u to, ukras ili šta god. Sa obzirom na staru dekoraciju koju smo zatekli, mi smo to prvo stavili jer gradu je već nekako bio potreban taj novogodišnji duh. Ja sam preuzela dužnost kasno, 11. decembra, dakle, koliko je moglo biti urađeno u tom nekom roku, uradilo se. Ovo novo što smo, postavili, ja ću se sad ovako javno i zahvaliti našem pejzažnom arhitekti, Svetlani Milutinović, čija je ovo ideja, i koncept i zamisao, s tim što je Svetlana, moram da kažem, i volontirala u svemu ovome, radila je na samoj realizaciji, sama je postavljala ukraze, što nije bilo u nekom, prvobitnom dogovoru, ona je to onako svojevoljno želela da uradi. Takođe, volila bih da se zahvalim pre svega radnicima Prima, koji su danonoćno radili, prethodnih dana, i više od nedelju dana već na, ovim gvozdenim konstrukcijama, na irvasima, i koji su zaista to uložili i koji su takođe nam izašli u susret volonterski, onda naravno i svim drugim preduzećima koja su imali ovde svoj doprinos, koje ću isto naknadno pomenuti u svojim izjavama, preduzeće Rio, parking servis, direkcija za izgradnju, poljoprivredna stručna savjetodavna služba, hvala im svima i naravno hvala našim volonterima koji su se opet sami prijavili da se sve ovo postavi, naravno firmi Gorionik koja je tu glavni izvođač radova. Da, to je prosto ono što znamo. E sada drugo pitanje. Svi znamo da će biti novogodišnjeg programa na trgu i to će negde biti, koliko se meni čini, ovde gde mi sada stojimo, tako? Upravo na ovom mestu, bina će biti postavljena na ovom mestu na ulazu u Stari Korzo, gledat će ka ulici Stari Korzo. Jednostavno mislili smo da je to možda malo bolje rešenje sa obzirom na to da će noć biti hladna, da će ljudi stajati, na promaju ukoliko su tamo. Isto tako nećemo da zaklanjamo ovu postojeću dekoraciju, pa će ljudi moći i u tome da uživaju. Uglavnom, plakati i obaveštenja su sada u toku izrade, pošto je i to bilo malo kasno, ali ja ću evo sad ovako i ekskluzivno da najavim, to sam već i uradila. 31. ćemo imati u toku prepodneva svečanu dodelu paketića. Od 11 sati, baš na ovom mestu gde će biti postavljena bina, predstava Peđolino za decu, u trajanju od 45-50 minuta, možda nepunih sat vremena. Nakon toga dolazi Deda Mraz i tradicionalna je dodela paketići, druženje sa Deda Mrazom na bini, tako je. Nakon toga uveče imamo taj dugo očekivani program koji počinje u 9 časova, 21 čas, sa bendom Real Tribute Bijelo Dugme, i nakon toga od 11 časova Milan Topalović Topalko. To je onako super. Nećemo sada komentarisati i pitati koliko to košta, to će verovatno sve na kraju biti jasno objavljeno. Imaćemo naravno, imaćemo taj izveštaj na neki način za medije i tako dalje, ali
treba. Ono što mogu da vam kažem da smo bili konkretno što se tiče novogodišnjeg koncerta, pošto smo raspolagali sa jako ograničenim sredstvima, mi smo bili jako prijatno iznenađeni kada smo dobili tu inicijativu naših privrednika koji su želeli prosto da dovedu tu glavnu estradnu zvezdu, i to je Milan Topalović. Oni su meni uputili tu inicijativu, ja sam je onako sa radošću prihvatila. Nadam se da će takva saradnja i dalje u korist grada da se nastavi, jer grad prosto tu nema nikakve izdatke. Da, to je ekskluziva, i da podsjetimo gledalce da Topalko peva ne samo narodne, ne peva samo narodnih pesama, nego odlično peva i rock. Tako sam i ja čula, Isto tako, da ne zaboravimo, naravno u 12 časova će biti vatromet tradicionalni, ovde na trgu rakija i vino kuvani, i to ćemo organizovati. Dođite da, naravno, zajedno proslavimo Novu godinu u što većem broju. Mi ti se za sada zahvaljujemo na razgovoru, ostaje da dočekamo Novu godinu, tako? Tako je. Hvala ti puno.